Nataša, mnogo mi je drago što ćemo danas provesti dan zajedno. Biće ovde i košarke i obilaska spomenika košarkašima, ali i odlaska da upoznamo deo familije koje pristaje da razgovara. Da, to je obično tata. Pre svega, ovaj, hvala puno na pozivu. Zaista velika mi je čast i veliko zadovoljstvo što imamo priliku da razgovaramo, pogotovo što je ova emisija tradicionalno se prati u mojoj kući, tako da sa velikim poštovanjem, tako da hvala puno na pozivu. Nadam se da će biti lep dan. Ja, u stvari, ne znam kako bih vas najbolje predstavila. Kroz medije vas predstavljaju od onog heroina, sportistkinja, košarkašica, osoba koja motiviše druge ljude, a ovde smo na vašem radnom mestu. Kakva vam je funkcija ovde u Savezu? Trenutno radim u mini basketu, tako da razvoj mini basketa, tako da sam sa decom, što je izuzetno lepo, ali relativno sam nova ovde, tek sam nekih godinu i po dana ovde, tako da se trudim da uskočim gde god mogu da pomognem. Ovo je kancelarija marketinga i organizacije takmičenja, tako da kad god mogu da nešto doprinesem, tu sam. Kažu da ste uvek tako nasmejani, kao i danas, da ovo nije televizijsko smejanje, nego je to onako iskreno i da uvek imate za sve vremena, nerava, strpljenja. Pa sad, nerava i strpljenja, sve zavisi, ali trudim se zaista da hiperaktivna sam i zaista volim da prihvatam mnogo poslova, tako da trudim se da nekako sve prihvatam i volim kad mi je dan ispunjen, tako da mi nikada nije teško da uradim nekih 100 stvari u toku dana. Nekad ima stresa, nekad ga nema, ali opet trudim se da sve to iznesem s pozitivnom energijom pre svega, jer zaista verujem da tako sve ide lakše. Sada imate 25 godina. 25, da. 25 i neverovatno za sobom životnu priču već do 25. O kojoj svedoči i knjiga koju ste napisali. I mislim da je to onako, kad neko napiše autobiografiju u 25. obično kažu prerano, ali vaša autobiografija ostavlja bez teksta. Pa ja sam tu autobiografiju napisala, mislim da sam imala 22 godine i sećam se da kada smo pričali o tome da sam ja bila protiv, apsolutno protiv toga da pišem autobiografiju sa samo 22 godine. Nekako mi je bilo, nije mi bilo normalno i pre svega što volim da čitam i nekako nisam pisac i nisam želela da se upuštam u tako nešto. Međutim, malo smo pričali i knjiga je napisana u saradnji sa mojim velikim prijateljom Aleksandrom Miletićem. On je inače novinar Politike i jedan od i scenarista filma Skok, koji prati moj povratak na parket, tako da veliki porodični prijatelj. Tako da mi je on nekako ulio to poverenje da se upustim u celu tu avanturu i ubedio me da ćemo poslati te neke jake poruke. Mislim da smo uspeli sada ovako, kada pogledam knjigu, zaista sam zadovoljna, ali eto, nadam se da se ljudima dopalo. Mnogo je onih koji su imali divne reakcije na vašu knjigu. U jednom intervju ste istakli pismo jedne devojke čiji otac je bio nepokretan i odbijao da pokuša da ustane. A vaša knjiga je učinila čudo. Da, i to je samo jedan od primera. Zaista dobijala sam takvih poruka i opet kažem, kada čujete tako nešto i kada shvatite da sve to neko, ima težinu, onda vredi pričati o tome. I zato se i trudim da što više pričam o tome, da razgovaram sa ljudima i uvek kada me, pogotovo kada su deca u pitanju, kada treba da posetim nekoga u bolnici ili, nažalost, na našom području često deca boluju od karcinoma i zbog toga se dešavaju amputacije udova. Tako da se trudim da uvek idem da popričam, jer zaista to nije smak sveta, ali opet kad meni kažu da sam heroj, ja to ne podnosim, jer zaista ne mislim da sam heroj. Kada upoznate sve te male ljude, tako ću ih nazvati, koji se suočavaju sa tim problemima, možda čak mnogo bolje nego ja na jedan fantastičan način, onda shvatite ko su zapravo pravi heroji. Zapravo, vaši koraci su motivisali korake mnogih ljudi. Rekli ste sada, pomenuli ste i fondaciju, to je isto veliki korak za nekog ko je tako mlad. Kome su zapravo namenjena sredstva, pre svega, kad je fondacija u pitanju? Fondacija je osnovana 2014. u martu i to je samo bukvalno par meseci nakon saobraćajne nesreće. Jednostavno, znam kada sam ja bila u situaciji da meni treba pomoć,
ljudi su me podržavali, ljudi su bili uz mene i to je meni davalo neverovatan vetar u leđa i osetila sam koliko ta vrsta podrške znači. Ja zaista čvrsto verujem u sudbinu i verujem da se stvari dešavaju sa određenim razlogom, verujem da nam Bog daje onoliko teret, onoliko koliko možemo da podnesemo, ali kroz ceo taj put ja zaista se nisam trudila, sećam se kako je sve počelo i zaista se nisam trudila uopšte da na neki način pomeram granice ili da sećam se kad se saobraćaj nesreća desila, nisam razmišljala o tome da ću se uopšte ikada vratiti na parket, a kamoli sve ovo drugo što je došlo, ali mislim da je neka pouka iz svega toga je da treba da koristimo svaki dan maksimalno, da ne treba da očajavamo zbog stvari koje nam se dešavaju. Mislim da svako od nas ima određene prepreke u životu ili pre ili kasnije se suočava sa nekim teškim problemima, ali sve to prođe. Život je pun uspona i padova i zaista verujem da je to ono što zapravo čini život interesantnim. Jer kako bi bili srećni zbog nekih stvari ako ne prođete te neke teške trenutke. Zapravo mislim da su teški trenuci tu da nas nauče da se radujemo i da budemo srećni kada sve to prođe. Govorite kao motivacioni trener, fantastičan, a ta rečenica, Bog nam daje onoliko koliko možemo da podnesemo, vi stvarno možete da podnesete. Svako od nas može, treba samo dobre volje, snage i ne treba previše ulaziti u neki detalj, jednostavno život je kratak, treba uživati u svakom trenutku bez obzira koliko ponekad bio gorak, lep je. Vas ovdje očigledno jako vole, jer kad sam poslala poruku da mi odobre ulazak i na košarkašku utakmicu ekipi i meni i tako, prvi put sam dobila umjesto oficijelnog pisma, divno što radite emisiju sa našom fantastičnom koleginicom Natašom Kovačević. Pa ja sam zapravo srećna što imam takve kolege i što sam deo jedne ovakve kuće. Presrećna sam što sam ostala u sportu i zaista mislim da smo svi mi ovdje jedna velika porodica, tako da trudimo se da podržavamo jedni druge, da budemo tu jedni za drugi. Eto, to se vidi iz tog primjera. Ja sam zahvalna Dekiju, to ću mu i reći. Na vašem radnom mestu u Košarkaškom savezu nije uopšte čudo što visi baš ova fotografija? Da, zapravo ta fotografija stoji ovdje već godinama. Dočekala vas je prvog radnog dana? Ja prvog radnog dana sam sela, zapravo stvarno sam sela ovdje, pored te fotografije, tako da ovo je čuveni Indianapolis kada smo osvojili zlatnu medalju 2002. godine i to je zapravo godina kada sam ja počela da se bavim košarkom i ovi momci su glavni krivci. Kažu da ste tada zadivljeno širom razdrogačenih očiju gledali Peđu Stojakovića. Da. Ja potičem iz sportske porodice. Mama mi je bivša košarkašica. Odrasla sam u starijeg brata koji je trenirao košarku. Međutim, nekako oni su uvek htjeli da ja krenem na odbojku i to je zaista bilo tako. Moja najbolja drugarica i dan danas kuma, Kaća je bila odbojkašica i oni su nekako htjeli da ja krenem sa Kaćom na odbojku, da je ovako ženstven sport bez kontakta. Međutim, te 2002. Nakon što sam pratila sve te utakmice, zaljubila sam se u Peđu Stojakovića, zaljubila sam se u košarku i uvek kažem da je on i da su ovi momci glavni krivci što sam ja baš uzela košarkašku loptu u svoje ruke i ja sam jako tvrdoglava, bukvalno kada sam to presekla, više nije bilo ni pomena, nije se ni pominjala odbojka u kući. Je li ta najbolja drugarica Kaća Kuma ista ona s kojom ste otišli na utakmicu Srbija-Portugalija, čiju kartu još uvek čuvate? Jeste, to je Kaća. To dobili smo, mislim da je moja mama ili neko je dobio karte za utakmicu. Mislim da smo mi bili 7. i 8. razred i išli smo zajedno da gledamo Ronaldo. Tad smo bili fascinirani Cristiano Ronaldom, tako da smo zajedno išli na tu utakmicu. Pa sad evo, začeprkali smo priču, tatu nismo pominjali, jadan rukometaš među tih košarkašima, idemo da nas ne čeka sada. Ajmo, ajmo. Nataša, uz vašu vožnju ide jedino ona muzika iz filma Nacionalna klasa Zorana Simjanovića, Floyd. U trenucima kad je bilo onako teško i kad ste ležali u bolnici, jeste uopšte pomišljali da ćete se vratiti ovim nekim svakodnevnim aktivnostima?
A pogotovo žustro i vožnje. Ko je ona tvrda glava ili luda glava, kako beše ide. Ja se sjećam da kada sam ležala u bolnici, glavni i osnovni cilj mi je bio da se vratim u svakodnevni život. Jer ja kao sportista sa dva treninga dnevno, neko me odjedanput zakovao za krevet, meni je to bio najveći horor. I ja se sjećam da sam ja i bežala, sad to nije tako pohvalno, ali i bežala sam iz bolnice, išla sam u teretanu, išla sam da šutiram, znam jednu sliku da je šutiram na koš bez proteze. Bukvalno, u sali gde sam ranije išla u teretanu, pa je spojena i teretana i sala. Tako da, to mi je bio osnovni cilj, da se vratim u normalan život, da se vratim svakodnevnici, jer opet ponavljam, hiperaktivna sam i to što me je neko zapravo zakovao za krevet je meni bilo najteže da podnesem. 2 godine i 2 meseca je bilo potrebno do trenutka da se vratite na teren. Da, samo 2 godine i 2 meseca. To je neverovatno. Da, nekako je sve išlo korak po korak, zaista. I zato se i moja knjiga zove Koraci, jer ja, opet kažem, dok sam ležala, čekala sam da se vratim u neki, prvo sam htjela da prohodam, pošto je i to određeni proces koji je kod mene išao neviđeno brzo, jer opet sportista sam i onda je drugačije i organizam se navikava i mlada sam bila, tako da sam se lako navikavala na te nove stvari, jer je to nov način hodanja. I znam da sam potrčala zapravo prvi put, čini mi se, godinu dana posle saobraćajne nesreće. Da smo tad, ja sam čak mogla da mogu i da trčim u protezi za šetnju, ali mislim da smo tako negde smo bili u Parizu i na poziv Francuske federacije sam došla u Pariz da mi oni urade tu, kako ja volim da je zovem, magičnu nogu, jer zaista jeste magična. Tada sam prvi put potrčala. Tako da, posle toga nisam opet, kada sam probala tu protezu i kada sam šutirala, javila mi se ta neka ideja da ću možda moći da odigram neki basket ili u kraju sa drugarima. Međutim, nisam razmišljala o povratku na parket i jednostavno onda tako kroz život, tu su prijatelji odigrali jednu jako, jako važnu ulogu, jer zapravo drugarica me naterala da počnem da treniram sa njom. Moja drugarica je Branka Luković, sa kojom sam igrala, s kojom se naravno družim. I ona je tada igrala u Skoplju. Ja sam bila kod nje, ona me tako vukla na trening, ajde ti malo sa mnom, ti ćeš sve to super, malo da šutneš i mic po mic, malo po malo, i ja sam tad shvatila da zapravo mogu. I počela sam da treniram sa Zvezdom i eto 2 godine i 2 meseca nakon nesreće sam odigrala tu prvu utakmicu. A to uzbuđenje povratka na teren? Može da se opiše rečima uopšte? Pa teško. Znam samo da nisam imala tremu, to je bilo najčudnije od svega, jer su moje saigračice imale veću tremu nego ja. I sećam se da je osjećaj bio kao povratak kući. Definitivno da je tako nešto bilo i znam da sam jako sam srećna zapravo što sam odigrala tu sezonu i što sam trudila sam se zaista da uživam u svakom treningu, u svakoj utakmici, jednostavno da se oprostim od košarke na pravi način. Bu! Odmah osmeh za kameru. Dobar dan! Šta si radio? Izvolite. Kad mene nije bilo. Vidi. Dobila sam orhideju. Pazi, ono što je najvažnije, ne treba neka specijalna nega. Što znači? Uspeće. Neće se osušati. To je to. Dobar dan, ja sam Tanja Petrnek, drago mi je. Ekipa. Gde možemo da uđemo? Upadajte, molim vas. Upadajte. Upadajte. Izvolite. Divan je ovaj kutak, ali to je Natašin stan, koliko sam shvatila sad. Naravno. Vi ste ovde kao gost. Ja sam došao pre jedno pola sata, recimo, pre vas. Odmah smo proverili da ništa nisi pomerao, ništa nije dirao, to mi se sviđa. Nisam disao. Bravo. Ali ja mislim da je to samo spolje ta priča, kao jeste, meni je sada lakše. Kako ste preživjeli kad se preselila, Nataša? Iskreno rečeno, ja sam bio vrlo sretan. Da? Mama je patila. Proces njenog odvajanja me uvijek činio sretnim. To je bilo manja obaveza za mene. Je li ona ovako bila živahna i kad je bila dete, jer ona kaže, evo, ja sam gotovo hiperaktivna. Moja deca su, oba dvoje moje dece su izuzetno živahni. Kolika je razlika između brata i tebe? 8 godina.
što je u tokom odrastanja zaista veliki jaz, ali kako je vreme prolazilo, tako smo se nekako poklapali. Zaista on je osoba broj jedna na mom životu i ja to često i kažem. Jako mi teško pada što je daleko, što je sad u Berlinu, ali tu smo na vezi uz ove moderne tehnologije, kao da je tu, ali moj savjetnik i sve ono najlepše u životu, to je on. Žao mi je tata, žao mi mama, on je broj jedan. Da, Ivan je odavno preuzeo moju ulogu, što me naravno raduje. Bio sam jako zabrinut kad su bili mali. To je bilo fenomenalno koliko se nisu slagali. Tuče su bile svakodnevne. Neke sam saznao 10-15 godina posle ko je koga udario, ko je koga gađao. Pri tom je Nataša bila jedna opasnica mala sa jedno 3-4 godine. Ivan je tada bio u osnovnoj školi. Naravno ima svoje obaveze, uči, a ovaj mali Scott dođe. Priđe bratu s leđa, udari ga šakicom ovako u leđa, pošto on naravno ne obraća pažnje, on mora da uči, udari ga u leđa i onda odmah u trk i viče: tata, bata me bije! I naravno Ivan izvuče. I on kad dođe, on vidi scenu gde on mene juri po kući, a ja nevinašce. Vaš čovjek uvek mora da drži u dvoplanu zato što su vaše reakcije toliko genijalne na ono što onaj i drugi govori da je to fantastično. Molim te da budeš široko svoje vreme. Jer obično je to... da, dok ja pričam, on je vjerojatno... Malo prevrće očima. Prevrćeš očima dok ja pričam. Nije to ovako kad smo, kako se zove nasam, uglavnom tu je, kako se zove telefon, razne ove mreže, poruke, WhatsAppovi. Ali sve govori o jednoj divnoj porodici. Čitala sam u jednom intervju kako tamo na Banjici, gde je vaš zajednički dom i kuća iz koje je krenula, postoji jedan okrugli sto i tu zaseda kućni savet kad su neke važne odluke u pitanju. Da. Pa kako to izgleda? Najbolji pregovarač je bila Nataša od malih nogu. Znači, ona je bila vrlo te... Ivan je bio dečačić. Ivan, ako se igra s nekom igračkom, ako ta igračka ne odgovara tom trenutku, zamenite mu igračku, on nastavi s tom drugom igračkom, nije bilo teško. Ali sa njom su bili dugački pregovori oko bilo čega. Čak i kad dođe neko društvo naše, odraslih ljudi, i sednemo svi za sto i tu sad vode se neki razgovori malo ozbiljniji, uvek se pojavi kako se zove plava glava koja nađe najpitomijek od svih ovih gostiju, uvuče se tu nekako, raširi laktove kao da brani reket i polako mic po mic ispostavi se da mi svi ćutimo i da ona predsedava, što je naravno u nekom momentu kad mi to shvatimo bilo ajde na spavanje, kraj. Za tim stolom su se vodili pregovori oko odlaska, da li ćete ići u Mađarsku, da li će biti odgovor da ili ne kad je Đere u pitanju. Kako je izgledalo taj prvi odlazak od kuće? Što se te odluke tiče, izgledalo je kao najrealnija do tada, najlakša odluka, jer je to bilo nešto što je bilo prirodno. Završila sam srednju školu i znala sam da treba da idem u inostranstvo. Đer je bio najbolja moguća opcija jer je u tom trenutku imao mlad tim sa trenerom koji je davao šansu mladim igračima. Tako da je bila najrealnija, najlakša odluka do tada. Kasnije se ispostavilo da... Pa ne mogu da kažem da nije bila dobra. Ko zna zašto je to dobro i zašto je dobro što se sve ovo desilo. Tako da, ali što se tiče odvajanja od kuće, pa bilo je napeto, bilo je teško, ali znam da kada sam odlazila, tata je išao zajedno sa mnom i moj pas, Dona, tog psa sam inače kupila da bi par dana pre odlaska u Đer kako bi išao sa mnom. I njegov zadatak je bio da bude tu jedno mesečak dana, 20-ak dana, da mi pomogne da se smestim, da se naviknem na novo okruženje, jer imala sam 9... Više ulozi kuvarice. Dobro, malo. Da, inače, ovo kuvar kuća, to je tata. Da. Najbolju hranu. Silom prilika. Da. Sve se nauči. Ću da nastaviš ja ili ja? Ja, da nastavim ti. Ja, ti. Ja ili ja. Pa odluku smo donosili, nije to odluka koja je doneta na prečac, ona je, što kažu, bila na tom okruglom stolu, stajala je dugo. Nataša je, kad je odlučila da igra košarku, ta odluka je bila čvrsta, majka je inače igrala košarku, vrlo uspešno, gurala je na odbojku, međutim, ne vreti, to je tvrdoglavo, to je bik i košarka pa košarka, polomiće ti neko nos, zube... Sad je košarka, još više kontakta ima nego ranije, odbojka, lepe devojke, visoke, igraš preko mreže, sjajno, drugarice imaš tamo.
Međutim, kad je izabrala košarku, to je išlo nekom putanjom, ona je bila izuzetno talentovana, to se odmah već, što kažu, videlo u startu, iako smo bili jako kritični jedno vreme u tom nekom početku, nismo to ni pratili, računajući da, to, da može da se predomisli, da ne bi vršili nekakav uticaj. Sa 13 godina je počela već da igra ozbiljnu seniorsku ligu, dobila je nekakve minute, doduše one pobedničke kad je velika razlika, pa ono 3-4 minuta da uđe neka atrakcija, ubace dete od 13, od 13 godina, eventualno da da neki koš i da se javi mami, mislim u žargonu to se tako, kako se zove, kaže. I to je išlo nekim svojim tokom, počela da igrao i Jadransku ligu, onda u jedno vreme je bila možda i najmlađi kapiten u Jadranskoj ligi, počela da igra za reprezentaciju jako mlada, sa 2 godine starijima, recimo počela kadetski staž, a onda je pokrivala po 2 godišta i jedno i drugo. Završila je to svetsko prvenstvo, došla ovde, uzeli smo Donu, da ona je postala deo naše kako se porodice, tu smo išli pravo sa aerodroma, došla iz Litvanije, ja sam je sačekao kolima i odmah su produžili negde pored Kragujevca, Kotopole, tamo gde smo hteli da uzmemo Donu, imala je odmor od nekih 10 dana, vrlo kratko, spakovala se, oporavila malo od jednog evropskog, jednog svetskog i krenuli smo u Mađarsku. A taj nagli rez koji se dogodio u životu koji izgleda iz vaše priče kao nešto što je ono, život popločan nekom stazom uspeha, rašireni crveni tepih i onda odjedan put takva teška saobraćajna nesreća. Kako se danas oboje sećate, kako je izgledalo vama kad su javili, a kako da, Nataši trenutak? Interesantno je to da mi smo igrali 2 utakmice za redom taj vikend, tako bio je vikend. Bio vikend. Da. I dan pre saobraćajne nesreće mi smo odigrali utakmicu i interesantno je ja sam bila MVP. To je neka memorijalna utakmica, u čast nekog igrača, bivšeg ili igračice, ne znam tačno, i Nataša je bila MVP te utakmice, a sutradan su trebali da ponovo još jednu utakmicu. I na putu ka Šopronu, koji je udaljen samo koliko, jedno? Pa, 2 sata, čini mi se da je. Možda i manje. Možda i manje, na pola puta se desila ta saobraćajna nesreća. Ja se sećam svega i milion puta i mi pričali o tome. Slušala sam muziku i sve je bilo super i jedan put sam primetila da autobus kreće, da se nešto dešava. On je pokušao da zaobiđe automobil koji je bukvalno ušao u našu traku i tu se autobus prevrnuo. I puno i mojih saigračica je poispadalo iz autobusa. Ja i danas ne mogu da shvatim kako, ali svi su bili napolju. Jedine koje smo ostali unutra smo bili ja, Milica, menadžer koji je poginuo i fizioterapeut nije. Da, manje je sad važno. Menadžer kluba, direktor ali, kluba. I sećam se da sam bila svesna, da sam, tačno kako smo pali na Miličinu stranu, kako sam udarila u nju, sećam se da sam joj rekla izvini, pošto sam joj udarila. I izašli smo bili napolje, onda sam ja primijetila šta se desilo sa nogom, jer je to bilo na licu mesta, je bio taj rez. I dan danas ne znam ni kako, ni čime, ni kako se to desilo, ali sećam se da stopala uopšte nije bilo, što je bio priličan šok u tom trenutku. Ali opet da li je to neki nalet adrenalina ili šok od svega što se desilo, nije bilo bola. Zaista, u tim trenucima nije bilo bola i ja se sjećam da sam od tata je taj dan krenuo kući, bukvalno taj dan, i čuli smo se dok si došao, do Vrbasa. Mi smo negde oko 9 sati, ja sam se polako spakovao, prethodni dan, prošlo sam još sitno nešto u gradu obavio, napunio naravno frižidere, sve živo da dete ne izumre tamo od gladi, poslednja ona upustva oko ne znam ovoga onoga i krenuo sam negde oko 9 sati za Beograd. Malo sam se zadržao u Budimpešti i prošao sam granicu i stigao negde do Vrbasa. To je bilo negde oko 2 sata. Zvoni telefon, Milica, saobraćajka.
kako je, ništa strašno, povredila je nogu, možda neko uganuće, možda prelom, bit će dijagnostika, bla, bla, truć. Ja sam se čula, uzela sam telefon i ja sam se čula sa njim i zato što sam znala da treba da se vrati nazad, ja sećam da sam ti rekla, pa nije strašno, samo je malo otvoren prelom, mislim da bi bilo dobro da se vratiš. Da, to su bile dodatne informacije. Nataša je odmah preuzela sve, izlagali su me pošteno. Šta su rekli? Da nije ništa strašno? Nije ništa strašno, prelom je, ali bilo bi dobro da se vrati. Ja sam u glavi napravio plan, znači produžit ću pravo do prve pumpe, natovarit ću gorivo, odnosno napunit ću rezervoar, okrenut ću se tu negde kod Vrbasa na okretnici i vraćam se nazad. Čekao sam tih 3-4 sata koliko mi je trebalo ponovo da uđem u Mađarsku, ušao u Mađarsku i sad jako čudno mi se stižu pozivi iz Beograda, tu od nekih ljudi, kako si, šta radiš, aha, vraćaš se dobro, polako, vozi. Posle jedno 3-4 upozorenja, naravno da mi nešto sve sumlju. Okrenem ponovo milicu i reko šta se događa, završena, mislim, ja znam koliko traje otprilike kako se zove, dijagnostika. Uglavnom sve se to nešto oteže, da sad ne širim priču, na okretnici oko Budimpešte ja dobijam informaciju da je Nataši praktično da imala tu traumatsku amputaciju na licu mesta noge. U tom momentu me zove moj prijatelj, profesor Dragan Radovanović, koji je tada bio sa našom muškom stacijom u Ljubljani, to je inače predsednik našeg Crvenog krsta. Da, u tom periodu je bila i profesor je bio sa mnom na vezi od Budimpešte do Đera i znam da me uporno usporavao šta smo mi umeđu vremenu pričali, ja se ne sećam, kaže i onda se ne sećam. Ono što me sačekalo to je da su mi rekli da nisu sigurni da Nataša zna da je noga amputirana. On se je rekao, dobro, rekao, ja ću dole sići da popušim dve cigarete i nemojte da joj govorite, ja ću joj reći. Ja ulazim u šok sobu i zatičem Natašu u polusedećem položaju, bolovi, sav taj šok jedan. I ono, da udahnem vazduh, sedam na neku stolicu, rekao da udahnem vazduh, sad da krenem, da uđem u priču, ona kaže, ni pet, ni šest, mislim, odmah razreši sve probleme. Dobro, znam, udišeš vazduh tu da mi kažeš, kako zove, da mi je noga odsečena, to već znam. U ovom momentu me, znači, toliko boli, kaže im da mi daju nešto za bolove. Da ona tu nešto spavala, tako smo pregurili prvu noć. Inače, ja nisam spavao jedno... Iako su mi nudili korektno u bolnici, tu su pojavila i ljudi iz naše ambasade, sutradan je već došao Vanja Udovičić, koji je tek postao ministar, možda je bio ministar jedan dan, ili ni toliko. Tek dan. On se onda pojavio sa prekrasnom jednom velikom tablom Kinder jaja, čuo da Nataša voli Kinder jaja, znači, strašno. A pored Nataše, tad je već izašla iz šok sobe, pored Nataše leži Mađarica koja ima prelomen, mislim, daleko lakša kako zove situacija nego... Mi smo pravili žurku, inače. Koja inače ima fleševe, koja ima probleme u glavi, koja u snu vrišti, i Nataša koja je njen psihijatar, jer ima nekog medveda plišanog i ova kad krene u snu da vrišti, Nataša je samo ako medveda uvoli u ruku... Pas medved, ona kako uzme medveda, ona se učuti, znači, sjajno je bilo. Nataša, sad sa ove distance i sa filozofijom nekog koja je tako brzo nekako odrastao, kako izgleda taj trenutak kad klinka od 19 godina doživi potpunu promenu života? Pa, tačno je da morate, jednostavno, nemate drugog izbora nego da odrastete u jako kratkom... Ja samo da se ubacim. Ona je u tom momentu više vodila računa, verujte, o drugima. To sam sad tada da kažem, pusti me na miru. Šta sam sad rekla? Da, jednostavno nemate drugog izbora nego da odrastete za tako kratko vreme i ja i dan danas iz ove distance uporno tvrdim da je drugim ljudima, pogotovo meni bliskim roditeljima, porodici i bliskim prijateljima bilo mnogo teže nego meni samoj. Jer gledati tako nešto sa strane gde ste potpuno nemoćni da bilo što uradite, mislim da je to mnogo teže. Tako da sam da je nekako i moja ta prva misija bila, ajde da podignem sve te ljude koji su oko mene, jer u samim tim trenucima sam znala
ok, sad ćemo da vidimo šta se desilo. Pošto ja sam tako vrlo realno ovaj, i dan danas postavljam stvari. Onda gledam, ok, desilo se to što se desilo. Nije smak sveta. Sad ćemo da idemo dalje, da vidimo šta, kako dalje mogu da nastavim i da probam da podignem, ovaj, pogotovo ovaj, mama je naravno, majka je to najteže podnela. Ni dan danas ne može da priča o svemu tome, zato je i nema ovde sa nama danas. Ali ovaj... Tako da, pozitivna energija. Ona sad... je imala dili sa bratom, brat je vodio računa o majici u Beogradu, a ja sam tako ona o meni u Đevu. Tako smo se dogovorili ja i Ivan, ovaj, ali sa ove tačke gledišta, ovaj, mislim da iz ove priče može da se vidi da sve se to prevaziđe. I bez obzira koliko teških trenutaka ima, koliko u nekim trenutcima vi pomislili da ne postoji drugi izlaz, uvek postoji, treba samo nastaviti dalje. Za ove priče se vidi koliko je porodica važna. Tako je nekako u poslednje vreme marginalizovana ta priča. A vi ste porodica gde je u stvari najveći problem bio ko će koga da sačuva. Da, pa mi smo jedan mali četvoročlani tim. Ovaj, iskreno, jedna mala ekipa. Koji se polako osipa. Ne, tamo posla. Da, pa ovaj brat je, ovaj, rekla sam, ovaj brat je živi u Berlinu na 4 godine otišao tamo, on je inače završio diplomatsku akademiju. Ja više ne živim sa roditeljima, ovde sam, ali bez obzira koliko bili kilometrima udaljeni, mi smo i dalje, ovaj, dalje se držimo zajedno i možda fizički ne možemo da se okupimo oko okruglog stola, ali i dalje komuniciramo kada su neke bitne odluke u pitanju i uvek se tu prikupe sve informacije od svakog, da se sve to sagleda. Ispričala sam priču, ovaj, ne znam da smo to uspeli da snimimo, kada sam jedna od prvih lekcija, nešto i ti pametno od tebe. Pa nismo to snimali. Ovaj, koje sam od njega naučila i ovako, tačno je bio okrugli sto, tačno se sećam, bila sam mala i on je ovako uzeo jednu šolju i ovako stavio ovako na sto i sad šolja je sa jedne strane ovako imala aplikaciju, a s druge strane je bila bela. I sad on je ovako stavio i rekao, vidiš, ti sad odatle vidiš da je ta šolja bela. Ali ja iz drugog ugla vidim da tu postoji neka aplikacija, tako da stvari treba ovaj, sagledati iz svakog ugla. To je i poenta našeg okruglog stola. Da. Nešto pametno je tebe. Plauš. Otišla je devojčica, mala devojčica je otišla, mršava, ovaj, otišla je tamo ta čuvena slika kad sam ja krenuo za Beograd. Kaži, debela, ljubiću te. Gde je drugarica slikala sa ključevima sama, ovako, sva radosna. Sat vremena posle toga je saobraćajka. A vratila nam se u suštini, kako se zove, žena. Ali je pokazala jednu ogromnu, ogromnu, ogromnu snagu. Ta psihološka stabilnost je neverovatna. Jeste imali tamo susrete sa specijalistima koji su razgovarali sa vama? Mađari imaju... Mogu li ja da kažem, ne? Ajde, ti spavoš, pošto su uglavnom imaju jezik, ajde. Da, imala sam jedan susret sa psihologom u mađarskoj bolnici. Zato sam ja imao više. Dobro, to sa te iste dve gospođe. Jer ceo tim je bio pod velikom traumom i oni su i nakon toga, mesecima nakon toga su i dalje imali te neke seanse, razgovore sa psihologom, znam, pošto sam ostala sam bila u kontaktu sa njima. Žena je došla kod mene jednom, mi smo tu nešto malo popričali i šta ti je onda ona izašla iz moje sobe i šta je rekla? Oni imaju, to je vrlo ozbiljan tim, znači oni imaju psiholog i psihijatar. Dve žene, ove fine gospođe, i sad kod Nataše su se zadržali jedno 5 minuta. Kod ove Mađarice, majke mi, jedno 2 sata, mislim, šta su pričali, razmenjivali recepte, ne znam. I izašli su i kaže, znate šta, njen psihološki kapacitet je jako dobar. Ako mi budemo došli još jedan put kod nje u posetu, postoji ozbiljna mogućnost da ona nas pita da li imamo neke probleme u životu, u braku i da li treba nešto da nas posavetujete, da posavetuje nešto i to može da krene jako neozbiljno. Mi ćemo se povući. Vi ako bilo šta primetite, molim vas da nas zovete. Mislim da mi sve bilo razjašnjeno i više se nisu pojavljivale, možda negde na kraju su došle da se pozdrave. A to je bilo slavlje u bolnici, znači kad smo mi otišli iz Mađarske, zato što su se skupili svi sportisti i naše nacionalnosti i iz drugih timova, klubova, rukomet, fudbal. Kod nas u sobi je bila žurka. Da. Ti si bio tu, mi smo ostali do 1-2 ujutru, ljudi su ih isterivali napolje. Odluka je doneta da se Nataša dođe na VMA, da, zato što najviše ima iskustva sa mladim ljudima, sa amputircima, to su ratna, kako se zove, događanja, nažalost. Imaju odličnu službu fizioterapije i
poprilično je zaštićena od, da tako kažemo, pritiska novinara i na neki način u zatvorenom je prostoru. Ja sam to rekao ljudima iz ambasade, stigao je auto u Đer. Znači, odlučeno je da, naši ljudi odavno su odlučili da auto dođe odmah u bolnicu Đer, da ne bude primao predaja na granici. Otišli smo na VMA. Taj postoperativni deo se tamo malo iskomplikovalo, jer jedan deo mišića je ušao u nekrozu i bila je još jedna operacija gde je praktično se spašavalo, doktor Ulović spašavao koleno. Bogu hvala, to je krenulo onako kako treba. Niko nije znao šta se događa. Ova je sumnjala, ona je sumnjala, prevarant. Ja sam znao šta se događa, ali naravno nisam delio informaciju ni sa kim u porodici. Preuzeo sam to tu besanu noć na sebe. I naravno, kad je to sve ispalo, što kažu, kako treba, kad je koleno spašeno, onda je to bilo sve mnogo lakše posle te operacije. To je onda išlo onako baš brzinski. Kažete besanu noć od saobraćajne nesreće, pa kad ste prvi put onako spavali mirno da kažete znam da je dobro i fizički i psihički moje dete? Jako dugo nisam spavao dobro. Zato što prvo tamo na VMA, mi smo svako popodne, to je zatvoren, ne možete da otvorite prozor. I onda smo imali jedan prećutni dogovor, pa smo, on Nataša sedne u auto, pa smo se vozali po gradu, po mogućnosti Novi Beograd, širina. Tako što ona stavi nogu, kako se zove, na prednjem sedištu, pa stavi, kako se zove, povređenu nogu na onaj gde je tabla, otvori prozor, neki put malo izbaci glavu, da se tako vozamo po gradu. Inače, ovi doktori, ove dve žene simpatične u Mađarskoj su mi rekle sve neke tačke gde postoji mogućnost da bi Nataša, znači Nataša je morala da padne, to se nije desilo, ali može da bude problem da neće da ide za Beograd iz Đera, iz bolnice. Može da bude problem da neće sa VMA da ide kući. Može da bude problem da uopšte ne ide kući. Može da bude problem da nikad ne pogleda košarku, da ne želi da gleda košarku. Znači, nam je to sve nešto prolazilo kao, eto, idemo kući, idemo. Sa VMA pobegnemo kući, pobegnemo. Sve te tačke poticanja su prolazile. Zvezda igra utakmicu neku, Nataša sva onako u zavojima, sa štakama. Ja hoću da gledam utakmicu. Ja mislim, sve bi super, još jedna tačka, idemo. Onda njeni drugari sednu tamo u basketlandu iz odelenja. Pošto tek su zamaturirali, još su se vuku kod creva. Sednu tako što dvoje troje sednu gore, dvoje troje ispod, onda neki sa strane i sad je Nataša tu u sredini, slikaju oni nju, ali iz daleka, ne može niko da priđe. Tako da onda se posle vrati. Tako da su sve te neke tačke imali, tako su to prolaze. Ali ono što treba reći, to je da je Nataša imala ogromnu podršku. Od sportista, od raznih ljudi, poznatih ljudi, velikih ljudi, do običnih ljudi. Znači, sećam se, pobegli smo bili kući. Čika sa pijace? Baka sa pijace. A baka, jel? I sad Nataša se izlazi iz kola. To, znači, prvo štake izlaze, pa se ona okrene na bok, pa se uhvati za ovo, dok i sad prolazi žena sa cegerima, jedno 3 metra prođe, i onda ovako se okreće i kaže, Nataša, sine, si to ti? I pušta kese. Ja skupljam paradajz ženi koja ispada, a ovi dve se grle. Ili Nataša sedi u kolima i čovjek neki stariji lupa ovako u prozor. Ne, ja sam na to mislila. Nataša ono, pošto nije očekivala. I da je pokazuje, samo tako. Tako da, stvarno ta podrška je bila, prosto nije ništa moglo drugačije da se desi nego ovako što je išlo, zato što je stvarno bila podrška ogromna od prvog trenutka. Nisu vas na vreme pre 25 godina tog maja upozorili da ste dobili čudo u kući? Da, čudovište bolje reče. Mislim da je ovo bilo dovoljno, sad možemo da idemo da spomenemo. Može, to je najlepši da. Da. Može? Da.
Pokazali ste i vi i vaš tata veliku dozu duhovitosti i tog nekog otklona od teških situacija kroz humor. On to mi je... sve na mene, ništa na tata. To, dobro. On mi je sad na izlasku ispričao mnogo smešnu priču, ali ajte vi je pričajte o tome kako je izgledao prvi odlazak na letovanje u Budvu posle... posle nezgode. Neću moći ovaj, tako slikovito da sebe pokudim kao što on to ume. Ali ovaj, da, bilo je jako interesantno ovaj, pošto moja proteza za vodu je šarena i cijele te godine je bila fluorescentno plava sa nekim ludim šarama. I ovaj, sećam se da sam imala nekih problema sa protezom i nisam baš mogla lepo da šetam. Tako da sam do plaže išla sa šetačkom protezom, a na plaži sam menjala nogu da bi mogla da uđem ovaj, u vodu. I sad to je bilo letovanje sa celom ekipom, ovaj, drugova i drugarica, nas je bilo jedno desetak čini mi se na tom letovanju, tako da se to završilo tako što su se oni gađali mojom nogom, pravili se da je lopta pa su ono igrali ono touchdown rugby, pucali su ljude i tako neki milion ovaj, ludih stvari. To je Andrićev citat inače. Nikad više ne planiram. Ja samo živim ovaj život, ponekad kako želim, ponekad kako moram. Sitnice mi boje život, sitnice su sreća. Zato ja volim male stvari i velike torbe. Svuda ih nosim sa sobom, jer sebi dugujem još po neku šetnju između očekivanog i neplaniranog.